Dobar dan, dobar dan. Prva od dve, koliko ja znam, epizode Berbe kukuruza po snegu. To je da. Pao je sneg. Gdje? Pa. U Hob Regmanu. U Hob Regmanu. Gasi ta svetla, jebem, ti držao. Šta si upalio to? Da se vidi. Kak je da se vidi, more? Staći onda na početak. Tim, to znači da je vreme da se beru kuruzi. I stiže nam i novi kombaj. Odlučili smo kupimo još jedan kombaj. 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 I samim tim gas. Tako da će sad sve ići mnogo brže. Uzmi, da, mora da uzmeš i žitni i kukuruz, ali dobro, žitni možemo dovući kasnije. Ma to. Tako da, blago meni. Nismo ovo radili, ne pamtim otkad. Devojčice. Rade vrata. Ovo je stepenište, ja mislim. Jeste, eto je to. A majke je već. Jesi savija taj adapter, savija se. Pa isti ko taj tvoj, nema tu šta. Nema drugi za njega. Znači, nema da li možda ga nosi uopšte. Kako urade kombaj, ne urade adapter u pičku, mate. Pa nisu radili za njega, znaš zašto? Zato što su masovno, to sam gledao, koristili su ovaj in-game, po 6 metara, znaš? Ovaj. Kapelo? Pa isti ko ovaj samo 6 metara je sad. Tamo nije veliki ovaj, šta ti misliš? Jeste, preveliki moj taj. Ništa, prodat ću njega. Kapelo, brate. Ne vredi. Pa isti, isti, samo 6 metara. A koliko je ovaj? 12. Pa, ja mislim. Ako je 12, onda je super. Ne, 9, 9, 9. Uzmi onda taj od 9. Pa taj od 9 isti kod tvoj čovječe. A koliko je ovaj moj što ja vozim? Isto 9? 9, 9. A što, a čekaj, ok je to, a što ja onda... Pa zato. Ne razumem. Što si mlad. Da. Slušaj, dolazim s ovim adapterom istim. Jer on je u fan paku. Ako može da ga gura, može. Ako ne može, menjat ću ga. Kontra. Kontra ide, gdje ćeš tamo? Poci osme. Ponaviti, brate. Evo je 33 ide. Boga mi, ovaj će za one njive gore morati na labudici ide. Pa. 33 ide, brate. Možeš oba na labudicu da utovariš. Kad već idu, nek idu oba onda na labudicu. Pa da, pa može. A da. Ma šta to zvoni prej? Gdje zvoni, proši? Kod tebe zvecka. Pare mu, vjerojatno ispadu iz džepa. Mačke one. Drma. Ne čujem ništa. Mačka ona drma zvonce. Pare, pare ispadu iz džepa. Ma i ovom zvoni zvonce zatvorsko. Opa. Eto ove vidim te tu si. Opa. Oho, deće. Pa mi ti mamo. Zablesi u njivu, on krenuo da me obilazi.
E, evo ga ulaz ovde. Čujde zvonce, kod da vraz. A ono ludo je tamo, nek. Nek se igra. Ja ti rekao da ne može. To nije za njega adapter. Šta su za kapelo, jel? Kleza, pa isti ko taj Sven Paka, jebo ga lepo. Ne može on to da vuče. Sad ćemo vidimo. Nego kliza se, ti imaš gusenice. A ti si tamo otišao? Pa prokosim, da. Hoćeš da skidem ja drugu, da? Pa, možeš, kako god. Da proba, čekaj. Možeš za mnom da kreneš ako hoćeš. Koliko ti ideš na sat? 10. I ovo ide 10, znači može, to je to. Šta gas onda? Ne, ovdje nije rodilo mnogo, znaš, ali ćemo sljedeći godin drugačije sve. Znaš, drugačije će skroz biti, neće biti uopšte ovako. Je prvo prskanje, pa onda tek možda pričamo o nečem. Znači... Ma da. Misliš protiv herbicida? Da. Pa opet će u nekoj fazi nići i ne možemo im ništa. Neće, ako poprskaš neće nići uopšte. Misliš? Ako ono kad pokosiš pa poprskaš, na sivo. Da, ali David na ovoj direktnoj setvi nije napravio nijedan stage, ništa. Pa Juri ćemo ga da uradi to. Zato nam odmah niče. Ali nisam ni prskao, druže. Da sam prskao... A da, ali nam odmah niče visoki, veliki. Pa da, ali kad poprskaš ne niče nikako, zataš. Da, na kulturi Queen Game, ne znam ova, David ovdje nijedan stage nije uradio. Pa ne niče na ovoj, u tom i jeste problem. On ne niče na ovoj kulturi, nego između, zataš. On niče između. Na ovom gdje je kukuruz, tu nema korova. Ali između redova je niklo. Tude nije, zvataš, gdje je bila kanona. Pa kako moraš partaš, brate? Pa neće, ne može, zvataš, nemoj, ne more. On pošparta kukuru što je posejan, ali ovo drugo neće. Jer nije posejano ništa. To je to pišu u maternu, bre. Između redova kao da nije posejano ništa, razumeš? Da. A da. Eh, narode, odlupili smo se na to. Ujes neki Amerikanac skoro. Da mi Grubić pokazivao ko napravi ovu direktnu setu. Jebo je, kjebo. Kaže Grubić, kontaktirat će ga, rekao, aj brate, pitaj ga, brate. Da, on ti je smotao, on sa svima sam tu. Znaš kako je napravio čovjek, brate. Amerikanac, brate. Da. Ma ne znam koja od njih, ima ih više, tih malo jačih. Ne znam, i napravio je skriptu, brate, da svaka sjelica možda se je, brate. Da. Baš kako je dobro, pokazio mi Grubić, brate. Baš je Amerikanac, brate. Nikad ne bi rekao. Mislim, Grubić kaže da je Amerikanac, možda je neki Englez, pitaj Boga. Uva, med, šta ćemo sa medom, Bog te maso. Ništa, kad bude cena se izvlači. Ti ste ušao u GPS, a? Da, i save-o sam ga, samo ga preuzim. Pa da. Koji si ti tu GPS uzao? Header, suncokret i kukuruz? Da. Vidim. Tačo se gađamo, gledaj. Da, pa isti header mora se gađati, druže. Mora se gađa, kako? Jedino se sa žitnim nećemo gađati. A dobro, nećemo kositi iste njive, pa je okej. Ali pri berbi kukuruza može, a što je u redu. Suncokret isto. Druže, ovaj nosi ovaj header, zato oni nisu ni pravili izgleda drugi. A dobro. Evo, 10 na sat ide, brate, na 18.000, brate. Nije problem. Nije problem, ili? Da. Može slobodno nas ide. Dosta 18, ili? Šta, dosta? Prozor da otvorim. Evo me, otvore, kakav prozor, druže, šta pričaš? Kakav prozor, bre? PVC, što? Jebem li mi sene. Hvala, Vili. Ti radi ovo kratko, vidi, manji ti kombaj. Doteram traktor ovde. Jeste ovaj header? Ma da, ja onda prijavim li.
Ma da, prijavio. I ovaj traktor. Lala su ga uradili, a Lalin čufta, brate. Ceo fanpak njihov strava. Baš ceo fanpak njihov je do jaja. Ma da. Mega Kristi im pomagao, brate. Ma idi bre, ma idi me bre, lepo ga ubijam. I ovaj kombajn su radili do jaja, znaš? Kako nisu, druže? Vole Fenda, majko im je. Nemci, šta očekuješ? Ma ja odavno, kažem ti još iz 19-ice, u 19-ice sam koristio njihove modove i top su, top su, nema greške. Pika. Kazalo se kao ispravno. Da, da. Pa brate, stavku su iznad farminga, ako ćemo iskreno. Pa jesu, zato ih farming je, ne dozvoljava im da se... Ma jebem te u usta, evo ti slovo. Fala mili. Tako je. Fala mili. Pa prijavio ga kulturno. E dobro, fala mili. Fala mili. Hvala što si me opsovao, to je baš korektno s tvoje strane. Jel prijavljuj njega? Pa da. Mili ima čit. A ti mili imaš čit? Ima, ima. Ne, ne. Znaš da smo ja Oliver igrali Counter i ja prijavio nekog. Brate, stiglo mi obaveštenje i na mail, brate. Steam me obavestio na mail, pokazat ću ti. A Counter me obavestio da je popio ban. I Steam ga banovo. Pa da, kad dobije na Counteru dobije ovako odmah. Jebote lep. Jes bio cheater, majko mu jebem. I to jedan u milion, brate. Znači, baš ih nema i to veče meni i Oliveru zapadne. I kaže Oliver cheater. Ma rekao, nije, brate. Kaže Oliver, ma jeste. Ma rekao, nije, druže, sigurno, brate. Zna da igra lik. I pazi ovo. Trči on mene, Juri. I okrenut je leđima, znači, ne vidi me. Ja i dalje čučim, neću da pucam, da se odajem. I on se, druže, okrene i kroz zid mene izmetka. Bam, sa ptičarkom, ono. Ne, mogu ti. Samo prijava. Ma vaši, rekao, mamu ti jebe. Rekao sam Oliveru, ima napravim lažan Steam account i kupim cheatove sve i spin bota i sve, jebaću ima, uđe mi samo roka. Mamu vam jebe bez obraza. Odmah prijava, odmah. Ti mili, nemoj da se javljaš, ti si bio već u tim vodama. Stvarno ima cheat? Da bre. Stvarno? God mode ima, da. Ne možda ga ubiju? Ne, promeni se... Kako znaš? Pa znam što je good mode. Upao je na hakerski server i prebacili mu cheat. Good mode. Nije ni znao. I oni pucaju, pucaju, svi njega ništa. Bože sače. To je do jaja, brate. Pa jebi ga namestilo me. I šta, Andro, misliš za Gekaru? Ne znam, vidi sam, brate, tko znam. Jesi vidio ono što sam ti postao? Jesam, pa znam, Bože, kako je. Pa isti, ko tvoja oprema, samo što ima to oplatu zadnje gume itd. Znači, sve ti oprema, malo te ne isto. Šta je oplata zadnje gume? A ono ti je u crnoj boji pozadnje na zadnjim vratima. Guma rezervna ti je cela u sjaju pozadnje, u plastici, znaš? Na zadnjim vratima ima nosač za gumu, razumeš? Da, da. I onda pomeriš... Ja ne razumem. Pomeriš prvo nosač, otkačiš, pomeriš gumu zajedno s tim i onda otvoriš zadnje vrata. Gepek, odnosno. Pem, ti je lep. E sad ti tu ne moraš držiš gumu, to možda bude iš prazno, razumeš? Štvari da držiš neki. Nije obavezno za gumu, ali je za gumu, mislim, napravljeno. Dobro si jam.
Da će ti to. Pa eto čisto da vidiš. A gledaj što se kliza majke ti. Kliže se, kliže se. Se ti klizaš, ne? Kakvi, ne mrda, ovaj ništa, druže. Ode da mrda, taj težak. Ovaj je težak i gusenice ima, vidi, nema kud, vide koki kombaj. Ovaj se kliza, ali pozadi samo. Nema ves, ide dobro, to, sve je to dobro. Sve je to okej. Okay. Mnogo brže ovako ide, znaš. Možeš više da posiješ nečega, suncokreta i tako to. Kako ne, pogotovo sad što ćemo mi sljedeće sezone celu mapu da radim. Kako? Celu mapu, da. S ovim update-om celu mapu. Ćemo celu mapu, nego što nam sve saživi. Posebno što za bikove, kad dođu u update-u moramo da imamo hranu. Vidi ovo govno, vidi govno majke ti. Neće isključi gpso. Ma da, samo produži pravo. Neće, ne, neće kako se zove. Morat će da krajcova nam je njive, morat ćemo da, što kažeš ti, radimo celu mapu da bi imali da prehranimo životinje i sve. Sve, sve, sve njime mora da radimo. A dobro, i poenta je da igramo, tako da. O, samo skraćuje kako je abdje, samo se secka vruži. Da, pa da. Ha jeboga, lep. Ako ne. Jebi ga, najmanje je zasnovano ovo na poljoprivredi. Ja znam, ali opet. Ovo ti je poljoprivreda, samo koliko ti imaš za životinje. Dobro, i to ti je dobro, to. Nešto i da se proda, znaš, onako. Pa dobro, ali generalno hof je zamišljen tako da samo radiš za životinje. A sve ostalo ti je, brate, ono proizvodnje itd. Već da on samo krka nove i nove proizvodnje. Tako je bilo u 19. isto. Da. Čak zadnji update ja nisam igrao u 19. Što? Pa već izašla 22. I onda je kao bilo neke najave da će biti kao za 22-ku, pa hoće, neće. I onda je ono što na forumu pisao kao da razmišlja da će da radi, kao da mu treba kao pomoć, da mu treba kao ovo, da mu treba ono. I onda je uradio. Pokazao sam ti ja kako je izgledala prvobitna verzija. Da, da. Nu sam ja igrao u singlu. A ti tad nisi ni igrao ovu mapu, nisi ni znao za nju. Nisi imao pojma, dok mi nisi ti pokazao. A da. Te kad si im pokazao, ja sam onda malo se zainteresovao za te neke stvari. Posebni su odskaču od farminga. Da nam je cheater. Alo, cheateri. Alo. Misli sifon? Cheater, cheater. Sifončina, pa tu je. Ne, sifon je. Tek, možda je otišao P? Sifontina je, čite malo. Više P, više P, nije to, to tako. Ooooo, nemoj mi te priče. Pa P, pišat, pušit, pit, pive, to je 4. Ne mogu P to, joj. I psovati? Psovati. Psovat, pa normalno. Neće onda pse, on će da povikne. Ovaj ka. Sve je, sve na slovo P ide. Pomenem pječku, razumiješ, to. Al pit, na P. Pit pive najviše ide na, P. Pa jebe mu lepo. Ide, ide, sve to. Pa i prnuti. Prnut sve, podrignut. Podrignut. I to je na P, vidiš. Pojest, sve, pišat. I čak ako ideš na, da kenješ, posrat se. Jeste, sve na P. Sve na P. Viš ti to, sifon moj? Pa da. Tako ti je to, vidiš. Pa kako? Sljedeći sezon i ti da staviš kombajn u ovu boju.
fan boju, da budemo isti. To je amaterska boja, ovo je bolje. Ma ja, najjača boja. Otvrite nijedni. Hvala. Lepo smo me oljuštili nju, brate. Pa smo uradili pola. Brate, i više. Ajde. To je meni. Gasić samo, nema šta da se čeka tu. Pa da, to, nismo ništa promašili s kombajnom, veruj mi. Znam ja da nismo, ali neka, to nam treba pa nam treba. Treba. A možemo da postavimo Jolicu s njim da radi. Koliko je njemu header, čekaj, ja nisam ni gledao je. Ne. Gde si? 9,2 metara mu header, brate. Nije ni mali, brate. Pa da šta? A koliko je on, 12? Ko? Ovom, no, za ovaj veliki kombe. Tvom? Je bolas, jada vas jebe. Tvom 12. Možda bi ja mogu da uzem 9,2, znaš? Pa da pičimo zajedno. Razliš. Majok. Pa evo opet. Nećemo stajati nikako, veruj mi. Pa dobro, mislim, kako ti kažeš. Neće. Vedem. Bitno je da nam GPS bude isti, ne mora da staje ako... Nema veze. Kosim jedan iza drugog, šta to ima veze? Ili kosiš dve različite njive, šta? To da. Pa bolno, jedno. Ili istu, pa ti ideš ovratinu, radiš ovaj uđe, proseče, radi levu, ti desnu stranu, razumeš? Može. To nema veze. E, bit će pa, ružno na njemu taj header, baš. Taj baš ima i veliku lulu i sve, brate, si lud. Taj header ima da mu stoji kopilet u sise, jebote. Ko ti kad bi obukao XS majicu, jebote, kako? Gusenica, dobar. Da, to je dobar, to je uff. Zver. Dobro, imamo ga mi od početka, mislim od početka, dugo ga imamo. Ja sam ni ne sjećam s kojim smo mi počeli, jebote. Za nju Holandove, mislim, jel da? Pa da. Ja ne znam šta smo vozili, veruš? Ja ne mogu da igram. Klas je bio neki, valjda. Ne mogu da igraš, zašto mili? Zašto mili? Zato što ovde idu ovi pančiti u jebo. Pa ja, daj! Kako su odvratni? Gle, što ne mogu da izađem iz njive. Kada se zabrine... Ja gore u zimicu, važi. Gde hoćeš? Pa da, gore na vrh. Ljudje, majko ti krvavu jebene. Ej, ko psuje to, ej. Ne, ja sam samo rekao. Ne moram psovati čovječe, šta ti? Majko, samo sam kazao. Ne, aj, sad. Najlakše je to reći tako, nemoj. Pa nije, tako nije. A moš, ovo je nema gdje da se kliže, vidi. Ovo je se kliza ljudski. Ma, tek, ono, mini, ništa, naročito. Suknja lepo ti stoji, nos je stalo, zima lento, vruće, hlavno. Da. Aj, spičkam ovu, i onda dodeš po labudicu, da potovarimo kombaj, teramo na onu farum, pa ćemo ih tamo i ostaviti, okej? Okay? Na koju? Na sve labudicu, sa sve labudicu na onu gornju, jer i tamo imamo još jednu tavlu. Pa onda... Na onu gore gde sam ja? Da. Da, tu imamo može. Još jednu tablu na 10 hektara, ne viš. Može. Ovaj... Jebote, ote. Tamo ono trebamo prikolice, da trebamo labudicu, utovarimo kombaj, odvezemo i... Tamo ćemo da završimo epizodu. Može. Šta je ovako ladno? Dakle bi je ovo ladno? Posle ćemo ovaj manji da zalivadimo gore na farmu, a ovaj taj veći na njegovo mesto gdje je i to je to. Pa eto, može. I pesma smo. E sad, ja ću ući ovdje u GPS iza mene odmah. Ali će mi ostati sa moje leve strane još to. Tu ću da skidam posle, mislim posle, kad završim, razumeš? Skidaj. Da ne dolaziš ti vamo.
Ja idem ovdje odmah, pa presjet sam polako. Pa dobro, dobro, ti radiš taj deo, tebi je to po GPS-u ravno, ja ću gore sjebem s ovim špicićem. Ajde, manji si. Kako je zimska idila prava. A mi čeramo. Joj, samo onaj header treba utirati pod onu šupu, ima se usiremo. Pa, oh, nije pro. Iz rekvrca. Pa mi je dobro, kod njih meni se to sviđa. Staviš header, on sam zabravi, namesti ga i teraš, brate, pun gas, ne mora razmišljaš. Pa dobro. Da, Mili, završavaš, a? Da, da. Dobro, Mili. Pa kako to? To se mora, teško je. Ideš... prispiti na P. U horizontalnu poziciju. Poziciju prispavanja. Da, ide u P. Prispava. Mili neozbiljan. Totalno, druže. Kada se zabrinem. Kada padne prvi snijeg. Znaš tu pesmu? Ja upregnem ta dva sokola, pa se sankam noć i dan. To Mili zna, on je Lala. On mora da zna tu pesmu. Da, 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 da. Pa se sankam noć i dan. To je istina. Radić? Radić. Da li je krenut, majke? Ne znam, brate. Sutra ćemo da ga zovemo popodne, pa ćemo da imamo. Ajde. Nisam je njega baš što najsjajnije shvatio, znaš? Nešto da ne bi gubio dan, krenut ću u četvrtak, a... Što njega nema? Ja ne znam, nemam pojma. Šta on radi? Pakuje se. Ne znam. I to s korsom ide. Kuku mene, majko. To mu još 3 sata duže put, ako ne i 4. Škorca pređe 130. Aj, ne treba kuće, pa da ide. A znam, brate, ali autobahn u Nemačkoj kako kuće, možda ga tera 180, realno. Možda tera kogod možda ide, nije to... Pa dobro, ali 180 možda vozi golfa, može i više. A on... A on druže da je s Korsom. On ko sale, već. Ma beši, bre. Se usere. Sale je trn. Sad Sale kad bude došao, ovdje na TS, znaš? Da. Kad uđe mi moramo kažemo Hamdulan ili Hamdli. Merhaba. Ko Turci, Hamdulan ili Hamdli. Sjeba smaj ti ovo, prijatelj. Ide, dobro je, ide odlično. Evo još malo pa kraj. Čega Mili kraj? Dobro Mili, ako ti tako misliš, ja to poštujem, vrednujem. Čega Mili kraj? Da, kampu je li. Mili, neozbiljan si mnogo. Gotovo. Zezaš se tu, neozbiljan si. Vidio da spava. Ko penzioner? Steve Oliver, Mili? Da, da. Ej, laku noć. Hajde. Ajde, čao, čao. Ćao. Ja sam možda čuo sa mojim drugom Adijem. Jebote, nisam, evo sad ću da napišem da ga zovem sutra. Da znaš... Da znaš da nisam, jebote, bruka i srmote. Ne znam gdje mi je Čepzi, moram ga zvati da vidim. Čepzi, jebote, a ja... Zvaću ga da vidim gdje šta radi, kako je. Da im subotu najljivo da popijemo kafu negdje, mate. Drug, Čepza. Ako ništa ne radi.
User disconnected from your channel. Drug Čebzija. Moram ga pitati ako nešto ne repijemo kafu, da ga vidim. Adi, brat, sa dve devojke. Da. I Sale s jednom. Ma, Sale je... ugasio, to je, nema ništa toga. U čim se sneg otopi, bude u plusu, ovo mora da vremo. Može, ja mislim po snegu da se vremo. Ali orat ćemo, moram orati, druže, kako? Da, da, mora, mora se ore. Ora, ora, ora je. Evo narode, laganica, privodimo kraj epizodu, sad ćemo labudicu dotrem, utovarimo kombaje, da Andro odveze, a ja idem da istovarim kukuruz. Nisam bog zna koliko izvukli, ali nema veze. Kanulo je koliko god, pa dobro je. Onda. Nismo mi alavi. Iskipujem. To je neka dođe ovdje, ovdje će da dođe ovaj. A šta ja imam 50%? Pa da, ali... koliko staje ovo? 19.000, pa da, neće stati sve ovo. Maš. A imam 6.000 kod sebe. Pa možda i stane, možda malo ostane, a to malo ćemo da... dobro. Znam šta ćemo, okej. Okay. Nećemo, ostaći u bunkiru, možda malo. Pa ćemo na ono, ćemo iskipovati u prikolici, a svakako i traktor mora da vozim gore, znaš? Još sam. Tako da... hoću da iskipujem na gornju farmu, pa da ostavim tamo traktor. Pa može, sve jedno. Pa to ti kajem, nebitno je gdje iskipujem. Isti đavo, sve jedno što. Ekipu je ono, samo da vidim nešto. Bija ni odakle ladno u pičku mat. A još ti da vidiš gdje ti je ona mjau? O da, odakle duva bok te, ali kliže, vide, vide. Odakle duva? Nije odakle, ne duva, brate. A šta ti je onda? Ništa, ne znam, nešto. U kuleri ti se upali u kompjuter. Neka ladnoća, brate, bi, jebem li ga šta je. Meni je otvoren prozor širom, ja ne osjećam ništa. A ona spava na 7. krevet, znaš, kad ću zasvim, nikad, brate. Tresnije, drmnije, kaže si, lazi, bre. Neću nekaj. Moraš naučiti gdje je kuća, vlade. Ma,
Nema ono nebeskućnice, ajde. Vide, vide, ali clear se, op, op. Koliko stane, stane u... Ma nemam ja 7000, staje to ništa. Ne vjerujem da će stati. Ne ostaće ti. To će ti jedno 3000 će ti ostati u prikolici. Bunker. Misliš? A da. Ali nema veze. Sve okej. Pa neće. To ne, matematika ti nešto nije dobra danas. 2000 mi je ostalo. Ha, da. Ja teram na gornju farmu, a ti otiđi po labu... Op, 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 vide, vide. Opa, vide, vide što se kliže. Idem ja ovim putem ovamo. Čeramo narode ovo, labudicu vozimo, malo će preći epizoda, ali dobro, nek preći, nema veze. Ove... Pazi da se ne oklizneš tu. A neće, idem polako, viš da me zanosi. Ovdje je put dobar. Dok se ne skrene u... U Njivče. Onda ne možeš se popneš ovdje, vidi, vidi. Kliže, kliže. Reza. Jedva, druže. Jedva ti on ovo izvlači. Mislim, vuče, ali kliže, prednji točkovi nešto rade. Haos prave. Kako ne? Ali nema veze, zato je tuđe, jeste lagano. Ti tovari to polako, jedan i pa drugi, a ja... Nego moram da obiđem ja okolo, znaš. Pa moraš na ulicu da stane, druži. Pa da, ne može Volvo da ide tamo, nije ovo agrotruk, da će ti ide po njivi, brate. Da, svakako okolo moraš doći. Ne stigao sam je već. Ne mi je ulaz ovdje, evo ga. Ne valja. Pribiće mi se ovaj konj iza, tako sam izmislio. Gledaj, sad ga kad se pomerim napred, evo ga on ide. Jebem ti, familiju. Tako može staneš, to ti možda i najbolje. Da ih pregradiš tako napola. Ne, samo ću da uđem ovdje na ulaz, više. Ovdje smijemo, ovdje ulaz u njivu. Moram tako debili, jer onako, teo sam na put, ali ne vredi, znaš, kolona mi iza. Evo narode, i mi polako prilazimo u kraju ove epizode. Evo i ja, ovaj... Diskipujem ovo, tamo na Androvu tovara lagano, ti ženo što prelaziš, čao, nemate više. Ovaj... Evo sljedeća njiva je ova ovdje ispred nas, tu isto kukuruz. Možda ti
šanse stanu 20, znaš? Ma sad će. Aha, ne može, mora jedan pa drugi. Dobro, šta da radiš? Jedan pa drugi tere, šta ćeš? Eto narode, kipujemo. Završavamo ovu epizodu. Opa. Da vidimo. Evo ga. Pozdravljam vas, sutra nastavljamo berbu i vidimo se u novoj epizodi.